kanalizacija, ambulanta, sve imamo uslovi. Apoteku, to je u Beograd, pored Beograd, naselja Prigradska, nema takvi uslovi kao što ima Krupac. Predsednik je, kad smo bili na izbori, pre, održao obećanje, svaka mu čast. To je izuzetak, jedan čovek da može tako da izvrši šta je rekao. I mi smo prezadovoljni. Ja sam Tigrovac, 40 godine sam radio. I gledam ovu situaciju, pre nismo mogli da uđemo kolima. Te kanteri smo lomili, kola kupimo, idem sa autobusu Pirot. Ne mogu da izađem s kola. Sad smo presretni. Treba ljudi to da ceni i da poštuju. Svaki čovjek treba da ceni rad, politiku na stranu neko stave, a da se udružimo svi zajedno i da radimo kako treba za ovo selo koje ima da bude najbolje selo. Mnogo je učinjeno, i za Pirot je učinjeno, i Pirot se je dosta promenio. Sad kad idemo u Pirot, idemo pazarimo, pa desno, pore to, preko most prelazimo, idemo si na Ržanu, ne vadimo kroz Pirot, uzemo gorivo, dize sve, prezadovoljni smo. Ja sam dosta prošao, celu Srbiju sam prošao, mene svi znaju Srbiju, koji je Srba Matić. I ja sam prezadovoljen. Ja sam čovek koji gledam realnost. Ne valim ja nikoga, to uopšte, ja gledam realnost. Ovo ne može niki da ima kao mišću na osnovi. Koliko košta sam u Pirot, u Krupastu, što je urađeno samo, da budemo pošteni, da ne zameramo nikome. Koliko košta, to su velike sredstva koja su se odvojile.